je tvoja nova soba? Ko je to sad? A ovo je tvoja cimerka Starla, gospođica Regenleaf, ovo je Suzana Reed. Kako god. Vi ćete boraviti zajedno u ovoj sobi. Želim vam prijatan boravak, gospođice Suzana. Zdravo. Slušaj, ja ne želim da se družim s tobom, ne želim da budeš ovde. Pošto već moraš da budeš ovde, u ovom glupom stanu sa mnom, ostavi me na miru. Kako želiš. Šta ove glupe krpe rade u mom krevetu? To su moje stvari. Mislila sam da je ovo moj krevet. Tvoj krevet? Pa ovdje nema dva kreveta, a ti ćeš spavati na kauču. Zašto? Kauč ili fotelja? Kauč. Izvini. U redu. Čoveče. Nadam se da ne hrčeš. Naravno da ne. Ne treba mi jasno. Moj novi propali život u mom novom propalom stanu. Jupi. Nadam se da ne pričaš u snu. Imat ćeš problema od mog menadžera. Da, ne smem da je zaboravim. I molim te, budi tiha. Ja pokušavam ovdje da spavam. Naravno. Će biti jedna duga noć. Toga sam se i plašila. Zaglavit ću u nekoj rupčagi poput ove zauvek. To je godinu dana. Došao sam. Majki! Ovo je moja glupa nova cimerka. Suzana. Drago mi je Suzana. I meni je isto. Pa ja... Hoćemo da idemo u bioskop. Žao mi je, ali... Zauzet sam. Čime to? Suzana, imaš li sekund? Da, naravno. Izvini nas na sekund, Izvini nas na sekund, Starla. Čovječe. Šta moj dečko hoće sa tom luzerkom? Hteo sam da te pitam, da li možda želiš da odeš u bioskop sa mnom večeras? Molim? On ide u bioskop sa tom luzerkom? Biće mi zadovoljstvo. I meni također. Zdravo, ljubavi. Da te nije palo na pamet, izađeš sa mojim momkom. Ne odlučuješ ti za moje postupke. Možda da on postane prošlost.